filmska umetnost trenutno doživljava svoje vrhunce. Vizuelni doživljaj sve su uverljiviji. Ona radi sve ono što stvarnost ne može. Ne postoje granice za polje animacije. U vreme kada slika ima prednost nad rečima, jasno je zašto je animacija na visokoj lestvici umetničkih alata. Filmove čini privlačnijim, pa je i to jedan od razloga što ih danas sve više gledamo. Verovatno zato često čujete od vaših prijatelja: "Jao, kako sam dobar film gledao" ili "baš je dobra ova nova serija". A kada vam se posljednji put desilo da neko u društvu možda spomene ili pohvali da je pročitao strip? Ja sam voleo da čitam Taličnog Toma. Zato smo mi odlučili da devetoj umetnosti posvetimo pažnju koja zaslužuje. Dobrodošli u RTS Lab. Aleksandra, ostavljam te sa prvim gostom, a ja idem da dočekam svog sagovornika. Vidimo se uskoro. U labu danas vitez animacije, profesor koji je na vreme prepoznao važnost edukacije mladih iz oblasti koje doživljavaju ekspanziju, pa je na Fakultet primenjenih umetnosti uveo odsek za animaciju. Profesor Rastko Ćirić. Dobar dan i dobrodošli u RTS Lab. Hvala. Profesore, za animaciju se veruje da je spoj talenta i zanata. Koliko se vi vodite inspiracijom dok stvarate neke animacije? Ja se 10%. Da budem precizan, većina posla je pravi rad i veoma zamoran rad čak, ali kad se animacija napravi, kad se animirani film negde prikaže, on vrlo brzo prođe i čini se kao da je nastao sam od sebe. Za animaciju se veruje i da izbir više talenata. Šta sve podrazumeva? Animacija se sastoji od četiri glavna aspekta. Jedno je vizuelni aspekt, drugo je zvučni aspekt i treće je pokretni, znači motorički. Što se tiče vizuelnog aspekta, to je, znači, potrebno je da autor ima osjećaj za vizuelno, bez obzira da li su u pitanju crtani filmovi ili, recimo, filmovi prostorni, kao što su animirane lutke, plastelin i tako dalje. Mora da postoji osjećaj za zvuk ili za neki ritam uopšteno. Treće je osjećaj za pokret, što je prava tema predmeta animacija koji se predaje. I tu je bitan osjećaj za tajming. Tajming je u stvari mera trajanja određenog pokreta ili određene scene. Četvrti aspekt je literatura, priča, dramaturgija, znači onaj povod za sadržinu filma. Sad ćemo pogledamo samo jednu kratku priču o dokumentarno animiranom sadržaju. Radiovizija je realizovana kao projekat u kome su tonski zapisi iz Radio Beograda sa značajnim ličnostima iz sveta kulture dati animatorima da oni osmisle, režiraju, ilustruju i animiraju te govorne zapise. O procesu animacije, estetici koja prati priču, ali i o osvrtu na aktuelni moment i prisustvu veštačke inteligencije u oblasti animacije, za RTS Lab iz Berlina govorila je Jelena Milunović. Prvi korak je bio da osmislim kakve slike bi mogla da prati taj govor. Znači, prvi korak inače u animaciji bi mogao da se nazove taj neki storyboard. Dakle, skiciranje, osmišljavanje vizualno, šta će se dešava u kom momentu, koje slike me sad asociraju na ono što ona izgovara i tako dalje. Posle te faze, ono što bi inače trebalo sad, ima da ja nisam radila u ovom slučaju, jeste pravljenje animatika. To znači da sve te slike koje smo nacrtali poređamo u vremenu. To je sad neka prva montaža, osmišljavanje kako izgleda ritam filma i tako dalje, provera da li ono što pravimo ima nekog smisla. I posle toga je krenuo proces animacije, znači skiciranje pokreta. Ja sam pošla do nekog svog ličnog crteža, ali naravno i sam tekst uvek utiče da li će sad to... Ovde u ovom slučaju sam izabrala neki malo abstraktni pristup, pošto i sam govor je nekako opšti, abstraktan. Kod mene s animacije uvek se dosta ima brzih smenjivanja slika i uvek se puno toga dešava i mislim da je to namerno ili prosto tako ispadne, ne znam. Ali svakako lični pečat uvek ostane, čak i ako postoje neka zadata tema ili ako
se prilagodim u nekom smislu onome što radim u tom trenutku. Ja lično se interesujem za tu neku animaciju filmsku, odnosno za kratak animirani film, i tu sad je uključena ne samo animacija, nego i režija, ilustracija i tako dalje. Ja sam uvijek bio naivan. E sad, što se tiče veštačke inteligencije, to ja mislim da je još uvijek prerano reći koje će sve biti posledice toga. U smislu umetničke animacije mislim da ljudi i dalje nekako daju kontekst svemu što prave i značenje i simboliku, i u tom smislu ljudi će sami odrediti šta za njih znači veštačka inteligencija u umetnosti. Veštačka inteligencija ide ka tome da bude mnogo brža, efikasnija i jeftinija, da kažemo, od ljudske radne snage, i da, to je sad pitanje u kakvom sistemu ćemo živjeti, da li ćemo i dalje živjeti u sistemu u kome je bitno da se što jeftinije i brže nešto proizvodi. U tom slučaju ovaj veštačka inteligencija definitivno ima prednost nad nama. Jelena Milunović je vaš bivši student. Kakav je osjećaj sada kada vidite da vaši studenti rade i šire ono znanje koje ste im vi preneli? Pa sjajan je osjećaj, bilo kakav uspeh da doživi student, to je i moj uspeh. Tako da je lep osjećaj da tih puno studenata, evo ja sam već 30 generacija na Fakultetu primijenjenih umetnosti prebrodio, tako da je ima ih puno i lepi su rezultati i lepi osjećaj. Sjajno. Da se vratimo na priču o animaciji, koliko je tehnologija važna u stvaranju animacije? U novo vreme je veoma važna. Dakle, ja sam počeo animaciju da radim u doba kad se radilo ručno i kad je to bila filmska tehnologija, znači celuloidni film, laboratorija razvija film, montira se u tim montažnim konzolama. I to je sada kažem obnovljeno, drugčije je, ali je u suštini isto. Znači, samo je tehnologija promenjena, ali sve ostalo isto, što se tiče pripremanja, osmišljavanja, crtanja. Sad se crta rukom, ali u kompjuteru, ali opet se crta rukom. Sad jedno pitanje iz bliske budućnosti. Šta mislite, da li će veštačka inteligencija zameniti animator? I šta je to ono što će razdvojiti čoveka od mašina? To je teško pitanje, to je stvari čisto filozofsko pitanje. Ja mislim da će zameniti čoveka u onom delu u kom treba da zameni čoveka. Znači, u onom mehaničkom, u onom delu čime čovek ne treba da se bavi. Znači, sve što je pitanje neke mehanike. A kako će veštačka inteligencija da osmisli nešto, to je sad pitanje. To znači da će se odvojiti prosto druga rasa. Biće ljudi, biće AI. Znači, čoveka će razdvojiti ono što on ima, a to je ideja. Da pogledamo sad jednu kratku priču o animiranom filmu. Vojin Vasović je reditelj, producent i scenarista, čiji su kratki animirani filmovi osvojili više od 50 nagrada na prestižnim svetskim festivalima. Univerzalnost animiranog izraza je, po njegovom mišljenju, jedna od najvećih vrednosti ove vrste stvaralaštva. Za RTS Lab javio se iz Toronta. Animirani film je forma koja može da se prevede na bilo koji jezik, lako putuje u sve krajeve sveta i izaziva univerzalnu emociju i reakciju publike. Definitivno jeste univerzalniji od igranog i dokumentarnog filma, baš zbog toga što nam prilazi na nekom drugom nivou, na apstraktnijem nivou, jer eto to, čak i kad se igramo u animiranom filmu, ne znam, sa bojama kože i ostalim, nekako to je, kažem, podignuto na taj nivo da animirani film u tom smislu ne poznaje zapravo ni nacionalizam, ni rasizam, ni bilo koje vrste isključivanja različitih elemenata života, a s druge strane, baš zbog toga što deluje mnogo više na to procesnom nivou, na nivou to linije, boje, zvuka, mnogo lakše nam prilazi emotivno, mnogo lakše se otvaramo za animirani sadržaj i mnogo više ga vezujemo za detinjstvo, za sigurnost, za igru.
kao tako. Univerzalnost animiranih likova ne postiže se lako i jednostavno. Tri animirane sekunde oduzmu i nedelju dana, a realizacija dugometražnog animiranog filma traje godinama. Ceo trik zapravo jeste u konceptu animacije, to je da je animacija nadrealizam. Da je najveća poenta i najlepša stvar kod animacije smisliti novi svet i naći koncept tog sveta, jer vi smišljate novu i gravitaciju i sistem funkcionisanja i sistem komunikacije, sistem odnosa između ljudi, a opet pričate priču o sebi, opet pričate, što kaže Andrić, uvijek pričamo samo o sebi. Ali ne na loš način, nego na način da nađemo drugi ugao da sagledamo naš svet, tim što ćemo stvoriti neki potpuno nov. Animirani film je multidimenzionalni proizvod. Ima svoju umetničku, poetsku, estetsku i jednako važnu tehničku stranu. Za mene je animirani film baš sloboda, da se ne samo ode to eto i do Vasione i do ostalih stvari, ali sloboda da se može sve, šta god da zamislite u animiranom filmu, može da se desi. Kako god zakone novog sveta zamislite, to je potpuno moguće i imate slobodu da stvorite bilo šta. Kad sednete pišete animirani film, je toliko lep osjećaj jer nemate ograničenja zapravo, jer čak i produkcije ograničenja koje dolaze kasnije, a i tekako ih ima, su nekako na kojima se da raditi i zapravo ta sloboda dosta dugo traje u periodu pripreme, baš zbog toga što mora da se utegne svaki delić priče kako treba, jer zahteva mnogo vremena, baš zbog toga mora da se utegne sve. I onda imate dosta vremena da isprobate tu slobodu i da odete na različite strane, što jako, jako prijatno. Na svom prvom dugometražnom animiranom filmu, Bio jednom jedan kralj, Vojin će raditi još. Biće to tek drugi dugometražni film iz Srbije u poslednje tri decenije. Profesore, koliko ima animacije u filmovima koje svakodnevno gledamo i koliko animacija doprinosi filmu? Pa, igrani film poziva animaciju u pomoć kad je potrebna neka volšebna intervencija, kad treba se desi nešto što ne može da se snimi kamerom u kontinuitetu, da kažem, to je glavna razlika između igranog i animiranog filma. Animirani film se pravi kvadrat po kvadrat, što znači pokret se razlaže na najmanje deliće i to omogućava da se napravi ta prevara. Znači, možemo da prevarimo lako gledalca zato što ne snimamo kamerom uživo. I to je prvi primetio Méliès. On je shvatio da je film odličan alat za mađioničare. A da li animacija na neki način može da naškodi budućnosti filma, u tom smislu da preovlada u nekim sadržajima? Pa ne može, zato što je toliko teška za rad, naporna, dugotrajna i posebna, znači zahteva posebne neke talente, tako da mislim da nema nikakve opasnosti od animacije. Hajde da zajedno pogledamo jednu priču o animaciji na filmu. Animaciju na filmu nekada je teško prepoznati. Često je i realne pojave moguće stvoriti procesom animacije. O značaju i prisustvu animacije na filmu, kao i u potencijalu ove industrije, u priči koja sledi. Za prvi dugometražni animirani film, Snežanu i sedam patuljaka, rukom je iscrtano 250.000 crteža. Animacija je revnosno pratila razvoj tehnologije, te se danas ona stvara digitalno, pomoću 2D i 3D programa. Rad na animiranom filmu često zahteva koordinaciju i učešće velikog broja ljudi. I ti ljudi, njihova znanja su delom tehnička, recimo matematika, fizika, programiranje i takve stvari, a delom su umetnička. Ti svi aspekti rada na animiranom filmu ili na filmskom projektu u postprodukciji su zapravo, imaju svoje neke korene u tradicionalnim umetnostima kao što su vajarstvo, slikarstvo, fotografija. Vrhunsku animaciju na filmu nije lako ni prepoznati, jer se ona, ukoliko to nije cilj autora, obično ni po čemu ne razlikuje od stvarnosti. Primer animacije za koju je jako teško reći da li je snimljena ili animirana je nastavak filma Avatar. I recimo na internetu je sad trenutno vrlo popularna jedna scena iz Avatara gde se vide ruke glavnog lika i to je onako, cijela debata je bila da li su te ruke 3D ili nisu 3D.
Pored toga što pruža mogućnost da se na filmu predstave izmišljene pojave, animacija i kod prikaza realističnih stvorenja poput životinja i ljudi ima mnoge prednosti. Mi se najviše bavimo animacijom karaktera kao što su medvedi i razne životinje. Dodajemo ljude kao statiste. Radimo za jednu seriju Prvi svetski rat je, radimo ceo splav 3D i radimo za jedan film mornare na brodovima. Prosto mnogo jeftinije da digitalni karakter odleti u vazduh nego da radite sa kaskadenima i prosto bezbednije. Potencijal ove industrije prepoznat je i u Srbiji, te se kod nas otvara sve više studija koji se bave animacijom, ali su klijenti, kada je u pitanju film, uglavnom stranci. Sarađuju sa najvećim i najpriznatijim filmskim industrijama, poput Hollywooda i Bollywooda, dok će animacija u većim razmerama u domaćoj kinematografiji morati da čeka bolje uslove. Profesore, koliko je iskorišćen potencijal industrije animacije u Srbiji? U Srbiji se otvara sve više studija za animaciju i školi čak za animaciju. Imamo odlične animatore, ali ih ima nedovoljno. Znači, tu bi trebalo pojačati malo i edukaciju i dati malo vetra u animatorska jedra. Da. Pre nego što pređemo u drugi deo studija, da vas pitam samo, kakva je veza animacije i stripa? Možda mogu te stvari da se spoje. Recimo, Bill Plimpton, čuveni američki nezavisni animator, on svoje dugometražne filmove prvo uradi kao storyboard i onda izda storyboard kao svesku stripa. I onda je, onda mu je to nekakav feedback. On dobije neke važne reakcije na taj rad pre nego što završi animirani film. Hvala vam mnogo na razgovoru. Jasno vam je o čemu ćemo dalje razgovarati. Viktor će nam sa svojim sagovornikom približiti svet stripa. Hvala, Aleksandra. Olovka, papir, tehnika i inspiracija su neophodni sastojci za kvalitetan strip. Kako bismo obojili ovu emisiju da izgleda poput stripa, u goste smo pozvali nekoga ko stvara strip superheroje. Super strip crtača Mirko Čolak. Dobar dan i dobrodošli u RTS Lab. Hvala na pozivu. Gospodine Čolak, strip je danas zvanično deveta vrsta umetnosti, ali koje sve još umetnosti strip uzima pod svoje, a šta je to možda jedinstveno što doprinosi? Pa pre svega muzika i film. Muzika i film je nešto što spaja te tri umetnosti, da kažem, ali i vrlo specifično, recimo, što u stripu, gde zapravo film ima prednost u odnosu na strip, je što recimo ima zvuk, ima muziku, dok sam strip to nema. Ali ono su nekim drugim tajnama zanata, jednostavno rešavaju ti problemi, dramatike, dramaturgije, čega god već, i prosto se to nadomešćuje na taj način. Ali da, muzika i pre svega film su broj jedan za ono što spaje zapravo strip i te tri umetnosti, apsolutno. Ali možete vi nešto da nas nacrtate ovde u studiju? Apsolutno, to mi je posao, zato sam rođen, tako da to nije, to je najmanji problem u svakom slučaju. Slobodno, izvolite. Mogu da krenem? Naravno. Odlično. Kao i uvek prvo iz skice, naravno, jedna onako brzinska. Dok gospodin Čolak crta ovde našeg superheroja, mi ćemo da pogledamo naredni prilog. Od superheroja preko kratkih novinskih formata do japanskih mangi, u stripovima su se menjali trendovi, stilovi i žanrovi. Koji su to strip klasici? Strip izdanja ne krase kioske sa štampom kao nekada. Filmsko platno i video igrice istisnuli su ih sa tržišta na našem prostoru. U svetu, međutim, deveta umetnost tvrdoglavo opstaje, a veština strip crtača nije manje cenjena. Kod nas je specifična situacija, to je jedno vreme slabo i izlazi uopšte taj Marvel strip i DC. I sigurno su filmovi negde doprineli da to počne ponovo, da se i objavljuje, a samim tim i čita. I postoji ta veza.
falilo nam je nešto, možda neko jeftino izdanje, neko kioski izdanje da uvuče najmlađe uzraste koji bi se onda vezali za te junaki. Sve diktira forma, odnosno prostor, da li je u pitanju novinski strip, magazinski strip, nezavisni albumski strip, postoje kao i u filmu od jako kratkih do jako dugačkih. Naravno da je omiljeno ono što je kratko, to se u današnje vreme još više pokazuje. Najbolje funkcionišu stripovi na 2-3 sličice, samo da se desi u trenutku dok se scrolluje kroz neku socijalnu mrežu i to su verovatno i najčitaniji stripovi danas. Alan Ford, Zagor, Dylan Dog i mnogi drugi stripovi koji se u svetu stripofila zovu žuti stripovi jer su njihova prva izdanja imala žućkastu hartiju. Danas se ovi stripovi smatraju klasicima. A da li ih i dalje čitamo kao nekada? I oni su i danas među najpopularnijim zato što prati veliki broj ljudi koji je navikao na kupovinu pa sada kupuju više da ne bi propustili neki broj. To je neverovatno. Ljudi bukvalno čekaju, pitaju kad će stići novi broj, da li je stigao, da li nije, šta se desilo. Dok ljubitelji stripova grozničavo jure nove brojeve, autori kreiraju u prilično opuštenoj radnoj atmosferi. Nepisano je pravilo da pravila nema. Moje konkretno iskustvo je bilo da je meni moj gazda rekao da mogu da radim i na toalet papiru, dok on zarađuje pare na mojim stripovima, njega nije briga. Stvarno, može da se radi šta god. Najčešće je to beli papir, crni tuš, četkica, a naravno u poslednje vreme sve više digitalnih spravica. Osim što su razonoda, stripovi imaju i svoju socijalnu dimenziju. A zahvaljujući različitim umetničkim postupcima, čitaoci ih vole i mogu da se identifikuju sa njima. Gospodine Čolak, pronašli smo podatak da se u Japanu godišnje proizvede više papira za pravljanje manga stripova nego toalet papira. Šta su to zapravo mange i po čemu se one razlikuju od stripova zapadne kulture? Pa, razliku se puno. U samom načinu izrade pre svega, samom načinu kadriranja, tretiranje likova, karaktera koji se pojavljuju, pa i sam način brzine izrade, tako da kažem, to je ovde u Evropi ili da kažem u Americi jednostavno čovek ili da kažem umetnik ima daleko veću slobodu u odnosu na, moram reći, jedne ljudi iz Japana koji zaista to rade onako kao da ste u fabrici na nekoj traci. Manga je vrlo, ja moram da kažem da ja nisam neki prevelik pobornik same mange, ali ako bih morao da biram, to bi bila Akira, definitivno. To je nešto što je i mene na neki način, da kažem, oblikovalo i na neki način stvorilo ono što danas jesam. Mnogo su stvari pokupio i pokrao, dakle, to je zaista fenomen. Ali kažem, sama manga kao manga nije moj fah. Ali da, ja sam čuo taj podatak da se proizvode više papira za strip nego za toaletne potrebe. Kako biste onda nazvali stil kojim vi crtate strip? Da li postoje neke određene možda škole stripa? Da, postoji, naravno, postoji evropska škola stripa kojoj sam ja pripadnik, naravno, s tim što ja imam miks. Pošto ja već dobri 15 godina radim preko u Marvelu i DC komiksu, ja sam vrlo brzo shvatio da jednostavno Amerikanci jednostavno ne prihvataju lako evropski stil, način crtan koji je po meni mnogo zahtevniji, mnogo teži za izvesti, obzirom da ima mnogo više detalja, mnogo više prikaza, dekora, svega, a dok je u Americi to zapravo, ajmo reći, sve je show business. Kako je na TV-u, tako je zaista, veruj mi. I jednostavno, mnogo je manje potrebno crtati gradove, kola, kuće, automobile. Tamo su bitne neke emocije, bitan neki pokret, sve to mora da šljašti, sve to mora da pršti. Dok Evropljeni, to više liči na film kada ga rade, da kažem, Francuzi, Belgijanci ili Italijani. Tu je glavna razlika, apsolutno. Da li je istina da stripovi pomažu da deca brže nauče da čitaju i pišu? Kako ne, kako ne. Ja mogu da pričam iz svog ličnog primjera, to je, ja sam već u prvom osnovne, već tečno čitao latinicu. Naravno, zato što sam volao Zagora, Bleka, ne znam ih, koji su tu i najče sve bili. Mi imamo jako kvalitetni crtače, jako kvalitetni izdanja. Naši ljudi rade, ja ih znam, 52 tačno, rade preko. Tako da mi smo jedna jako užasno talentovana nacija i žao mi je što to ljudi ne prepoznaju ovde.
jer mi iznjedrimo godinu na godišnjem nivou, tvrdim, mislim, to nije zvanični podatak, ali ja tvrdim bar 10 do 15 novih lica, novih klinaca koji ubijaju kako rade. Mislim da, da bi trebalo da se nađe neko tu ko će tu stvar da, da pogura, jer prosto ovo je posao kao i bilo koji drugi posao na svetu, koji mi dobro radimo. Pa ajde onda se napravi da to može i neki drugi ljudi kasnije, neki novi klinci da rade i da žive od toga i da budu srećni i zadovoljni. Ilustrovanje je početak veoma složenog izražajnog procesa. Deveta umetnost od autora zahteva da ne bude samo talentovan slikar, već da ima mnogo šira znanja iz književnosti, fotografije, filma i drugih srodnih umetnosti. Rajko Milošević Gera je jedan od najtraženijih strip autora na međunarodnoj sceni. Živi i radi u Barseloni. Rajko Milošević Gera, 40 godina pripoveda kroz devetu umetnost. Mešavina vesterna i noara, strip skalpirani, njegov je najpoznatiji rad i projekat koji je najbolje pokazao trud, ali i talenat ovog autora. Talenat ne može se naučiti. Talenat ne može da se stvori. On mora bude tu. On kad izađe, on je već bio. Niste ništa specijalno radio, nego on već bio tu pa izašao. E, to nedostaje. I onda ja pokušavam u stvari vodu da skrenem na to, da mladi malo shvate tvoj posao je da čitaš knjige, da shvatiš. Oni dobiju scenarij, ali pitanje je da su shvatili šta unutra treba da se stavi. Šta je tu bitno. Da, tako da ja ih više teren čitaju teške knjige nego čitaju strip. Stvarno, bez sveša, se razviju malo te vijuge i to sve. Posao je izražavanje. Kogu, imaš rad, evo ti, imaš, ja glumim, pišem dijaloge, radim ove, kako se zove, mogu radim fotografiju, sve, mislim, ono, strip je toliko bogat. Mislim da strip nudi, apsolutno, po meni, najveću moguću satisfakciju u umetnosti. Moraš da znaš da crtaš, moraš da znaš da glumiš, moraš da znaš da pišeš, moraš da znaš da razumeš tekst, moraš da znaš da režiraš, moraš da stvar... Sve, što dalje ideš, sve više ima. Komercijalizacija i tržišna logika nagrizaju sve umetnosti danas, pa tako i strip. Kako izbeći zakone tržišta i ostati veran sebi i svom radu? Radim western za Urban Dargo, bit će tokom dva albuma, drugi album Prokletih, koji sam radio za Image Comics sa Jason Aaronom, ovaj scenarista koji smo radili skalpirane, radim Conana za Glena, to sve isto radim. Prosto, ja žudim da se vrati duša umetnosti generalno. Izgubila je dušu. Toliko je postala komercijalno, kako bih rekao, toliko je ima ta, te nazovi umetnosti da guta onu pravu. I ja ne znam, ja ne bih da budućnost bude u komercijalku. Za kvalitetan strip koji će da dosegne vrhunske umetničke domete potrebno je mnogo više od puke veštine. Ukoliko pojedinac uspe da svoj dar neguje i prenese na papir, da proširi svoju maštu i sačuva autorski integritet, tada može da se ubroji u grupu onih zbog kojih je strip prozvan devetom umetnošću. Gospodine Čolak, na kojim projektima trenutno radite? Pa od onog što smijem da spomenem, zapravo jeste, radim na Batmanu za DC Comics, radim Green Lantern, to je isto DC Comics po kojem se sad snima i film zapravo, ali on zapravo na čega se najponosim momentalno radim Spawna. Spawn je već je, recimo 30 godina unazad najprodovaniji strip u Americi, tako da... I, na, i Jamie Foxx je, da, to je ekskluziva, Jamie Foxx je da glumi to korak karaktera koji je crtan, tako da... Eto, to su neki projekti koji smijem spomenem. Ima tu naravno još neke stvari o kojima prosto ne smijem da govorim, ali to je u principu to. Evo sad ste spomenuli upravo i film i strip. Koliko su oni zapravo povezani? Šta je češće, da strip postane film ili da film postane strip? Ovo prvo. Dakle, ako sam dobro zapamtio, bukvalno svaki deseti film, sada već u hollywoodskoj produkciji, je zapravo strip. I jednostavno, na dnevnoj bazi, to znam iz prve ruke, na dnevnoj bazi, dakle, filmske industrijske kuće zovu kompanije, strip kompanije, i pitaju da li ima nešto novo zanimljivo što bi predložili i kupuju scenarija kao sumanuti, bez obzira da će snimiti ili neće. Ali jednostavno, evo sami vidite, ti Marvelovi filmovi, mi možemo da ih volimo ili ne, ali to su blockbusteri koji idu onako, zaista u milijonskim primjerima, tiražima, prodajama, kako god, pune bioskope, gde god hoćeš. Tako da mislim, film je jako puno pomogao stripu generalno. Neću da kažem da nije ni obrnuto, ali generalno film je taj koji vuče ovu industriju i vuče dobru pravcu. Ako se ja pitam. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vama. Vidim da ste i nacrtali umeđu vremenu našeg superheroja. E da. Pozvat ćemo koleginicu Aleksandru da nam se priključi.
Evo Ivana, da vidim šta smo to dobili. Prvo samo za vaše oči, a kasnije za... Sjajno izgleda. Evo da pokažemo i gledaocima. To je jedan RTS Lab superheroj. Hvala vam mnogo na razgovor. Hvala vam. A Viktore, šta misliš, možda bismo mogli ovaj crtež da animiramo posle emisije? To bi bilo zaista sjajno. Hvala vam što ste gledali RTS Lab. Doviđenja. Doviđenja.